Dragi moji prijatelji, poštovani gledaoci, dobroveče i dobro mi došli. Narednih 50-ak minuta uz neka pesma, kaže, na kanalu ste Radio Televizije Vojvodine, a ja sam, za one koji ne znaju, Nataša Ilić-Ivanović i kao i uvek bit će mi drago družiti se sa vama, a pre svega vam predstaviti moje goste. Obećavam vam dobru zabavu, red priče, red pesma, verujte mi. Ajde pre svega da predstavim prijatelja ove kuće. Žarko Dančo mu je ime i prezime, nekadašnja velika zvezda, mada moram da citiram, bilo mi je jako simpatično kad sam čitala jedan od brojnih intervjua, sad sam u cvetu starosti, citiram Žarka, i to mi je simpatično. Dobro mi došli, Žarko. Hvala lijepo, bolje vas našao. Jeste vi dobro? Jesam, hvala na pitanju. Penzija dobro ide? Stiže redovno, jesam. Stiže redovno. A i glas služi. Pa glas služi, u principu, ja kažem, baš sam pričao sa Vanjom kad smo dolazili ovamo, rekao, morat ću da tražim da se promeni onaj uzrečica od kolokipa do groba, najlepše đačko doba, najlepše penzionersko doba. A to ja hoću da kažete, to sve vreme očekujem. Jeste. Do duše, od penzije, složit ćete se, ne može se živi, zato ja pitam jer glasnica služe, a služe, tako da može i dodatno nešto sa sobom. Bravo, sve znam. Dobro mi došlo, Žarko, od srca, u neka pesma. Kaže, potom jedna draga mlada dama, M lepa, M lepo peva, M je na uzlaznoj putanji kada je njena karijera u pitanju, održala divan koncert, mislim smo o tom i pričali u prošloj sezoni u Somboru, nismo to od nje očekivali. Kada se pojavila u emisiji Ivana Ivanovića, mislim mi kao, sad ona amater polako gradi karijeru, ona žena osvanula tamo, ovo jedna od najgledanijih emisija u zemlji, mi svi popadali, Zorana i Đuški. Dobro mi došla, Zorana. Dobro večer, draga Nataša, i hvala na pozivu. Ja sam danas raspoložena za šalu, vidiš i sama, mada. Drago. Zorana iz Sombora, a Sombor jeste stvarno ovaj rasadnik talenata kada je muzika u pitanju, tako da pričat ćemo o nekim lepim novinama. Imaš i nov spot, neke koncerte za najaviti. Da, svašta se izrašavala, imamo dosta toga u planu. Važi, dakle, Zorana i Đuški. I neko koji je pre svega moj drug, radili smo neke projekte zajedno, novogodišnje programe, emisije i narodne muzike. On lično, ja to znam, u srcu je njemu rock, ali možemo mnogo čemu kada je muzika u pitanju. Međutim, samo ću kratko i jasno reći kako ga vole novinari najaviti intervjuima. Doajen srpskog novinarstva, pisac, voditelj, scenarista, TV autor i rekoh moj drug, Banja Bulić. Banja, dobro mi došao. Mi se ne persiramo, znamo se 20 godina. Ne, ajde štime, molim te. Ovako se priča, znaš, na onom mestu, znaš. Sve najlepše, to je inače ona rečenica izvučena s tog mesta, ono, sećaš se to, Topalović umru, sve ste sleća. Pa sam se uštinuo i kad je to bilo. Ne, meni je najvažnije, moji blizanci su jednom pisali onaj pismeni zadatak, pa jedan teo pišao mami, jedan o tati, znaš, i onda koji je pisao tati, rekao mu je, tata je novinar, voditelj i roditelj. To je najbolja ova kvalifikacija. Mislim, za ovog trećeg sve ispada ovo drugo. Prvo radimo zbog onoga u kući i oni su tu inspiracija da bi dobro radio, onda... Vidi si u radu ako nešto ne dostaje u onom prvom. Pa prosto te moram reći koliko sam zaključila čitajući intervjue o tebi i ono što si sam napisao, teško te predstaviti u jednoj rečenici. Prosto ja ne znam čoveka koji toliko stvari radi u životu i to kvalitetno. A znaš zašto? Zato što sam počeo kasno. A to je... Mora, znaš, svaki čovjek mora u proseku da izgura nešto. Ja sam se u 32. zaposlio, imao sam rok sastav, znao sam odmah da neću se time baviti. Kad smo došli do 22. 23. godine, već smo odlučili, završavali se fakulteti kod ovih svih uglavnom i onda je bilo, aj, prestaćemo sa muzikom, pa sam igrao odbojku do 37. i tako. O, toliko toga ima da se kaže. Ali spremila sam ja tebi iznenađenje, to će gledalci vidjeti. Dobro. Aha, tek ćemo se mi raspričati, a možda Vanja nešto i zapeva. I to uz veliki tamburaški orkestar. Ne, došao je pevajući, moram da vam kažem. Žarko i on zagrljeni pevaju. Tako su došli u studiju, je li tako? Ovi ulicovala si pijana. Eto, dakle, veliki tamburaški orkestar naše kuće RTV-a, divni momci, kao i uvek spremni, uvežbani. Mislim da smo odebrali pravi repertoar za danas. Neka pesma, kaže, dragi moji, dobro mi došli. Evo, ja ću zamoliti Žarka, koga glasnice služe. Eto, ja volim uvijek da ga čujem kako kod nas živo peva, oči tvoje zelene i nešto u nastavku što smo njega navikli. Dobro mi došli i uživajte. Što dođe sutradan, sve jedno
Jer srce davno već ispuni teški ja. Ne kunem tvoju ljubav ja i praštam tebi patnje sebe, al hoću da uživam sad u ludoj noći to. Zelene te reči tvoje varljive i pesma tvoja zanosna pomute razum. Tražim ništa više, znam prošlost se ne vraća i kasno sad je već da za njom čeznem ja. Al uspomena da od sveg je ipak jača i s tog lokumom kunem tvoju ljubav ja i praštam tebi patnje sve, al hoću da uživam sad u ludoj noći to. Te oči tvoje zelene, te tvoje varljive i pesma tvoja zanosna pomute razum moj. E, oči tvoje zelene, te reči tvoje I'm
Bravo, bravo, Žarko Danču, jao što volimo mi vaš glas, Žarko, mada moram da vam kažem da Vanja, koji i tekako poznaje stradu i ljude koji dobro pevaju kao vi, kaže, boga mi, o ovu pesmu se mnogi sapletu, a čuj kako Žarko dobro peva. Oči tvoje zove. Jel tako, Vanja? To je onako teška pesma. Ona ima tri dela potpuno razdvojeno melodijski, ide prema ho ho ho, prema kraju, treba ono izvući. Jeste. A da li se Vanja seća, evo, samo pre nego što pređemo na lep spot Zorane i Đuški, tajna se ne može čuvati. U Dugi si napisao svojevremeno tekst. Moja prijateljica je strada i bilo mi je jako zanimljivo jer negde si u pravu. Kaže, sjaje strade prikriva suštinu. Na sceni su ranjivi, osjećani ljudi koji najčešće ne mogu da se izbore sa unutrašnjim nemirima. A kada se ugase svetla, onda se vraćaju u svoj običan život. Ja sam to pisao sigurno, ali ovo je istina, je tako? Da, mi dana. Pa jeste tako. Apsolutno istina. Kada se ugasi svetla reflektora. Da, pa mi u stvari... To su baš života. Upravo sam podigao dva prsta da kažem isto. Možeš, imaš pravo, ti možeš. Nego ste se složili. Tačno, mi imamo dva života. Jedan je ovaj javni, koji mi živimo na sceni i uopšte u trenucima kad smo pred očima javnosti kao umetnici, kao neko ko je zaslužio da bude gledan i slušan, a drugi je onaj naš normalan privatni, da smo mi sasvim normalni ljudi. Pa tako i treba da bude. Pa treba da bude, jeste. Pa ne znači da su nenormalni kad su na sceni. Baš tebe da dobro. Vidiš pa meni, jel da? Mada, kaže Vanja, pa jeste stvarno, valjda sam to, on je toliko čovjek napisao tekst. A liči mi na mene. Ne, liči, da, liči na tebe, ali mi svi pamtimo Dugu, a toliko toga je bilo kada su štampani mediji u pitanju Vanje Bulić. A sada ćemo malo da zavirimo u jedan videoklip Zorane i Đuški, vrlo fotogenična. Kažu kolege iza kamere, voli je kamera. I kamermani. I kamermani. Ovo je nešto novo, ti ćeš nam sad reći šta slušamo i gledamo. Ima Dana i Lepa Zorana. To je moja prva pesma. Tekst je pisao Dragan Milićević, aranžman je radio Marko Parčetić. Spot je sniman u Somboru, reži i Dušana Jovića. A gde će drugo? Gde će drugo biti? Nego Sombor, napravili smo tu lepu somborsku priču. Eto, imala sam tu čast da sarađujem sa našim glumcem Slavenom Došlo. Aha. I eto, stvarno mi je bilo zadovoljstvo biti u takvoj divnoj ekipi. Ej, ali ja moram da gledam ovaj spot koji je stvarno prelep i slušamo tvoj glas. Da podsjetim gledaoce da si ti imala 12 godina kada su negde prepoznali tvoj talenat i kada si, šta, sa Bubamarama počela da nastupaš, grupa Bubamare, ili imam dobru informaciju? Upravo tako, da. I evo sad je drugarica Sonja Šarić, koja je inače operska pevačica, pravila koncert i eto, sastale smo se posle njenih 15 godina na istoj sceni i bilo je veoma dirljivo. Da eto, toliko godina je prošlo, ja sam sad ulazim u 24. a da iza mene postoji eto broj godina. Mislim, sam početak karijere je stvarno neverovatan. Jeste, ali nije kome rečeno nego kome je suđeno. Ti si paralelno pohađala dve srednje škole, jeste poljoprivredno-prehrambenu, hortikultura. Da. Time si, nisi bavila ili jesi? Ne, ja sam pevala, ali sam morala to da završim. Zna pa se nasmejao, dobro, da. A druga? Druga muzička škola i to je moja najveća ljubav, tambure i muzika, starogradska. I ti si to privela kraju i šta se ti daš? Da, evo, privodim kraju što se tiče same klasike i želim da se nađem u svetu starogradske muzike. Ali dobro, izvodiš i izborne narodne pesme i romske i čućemo onako neki tvoj izbor danas. I kaže nam, neka dva koncerta, tri si mi spomenula, su u pripremi. Da, eto tako, zadovoljstvo mi je što sarađujem sa KUD-om Svetozar Marković. Prvi koncert sa Narodnim orkestrom imamo 11. aprila RTV Studio M, gde ću imati tu čast da se pojavim zajedno na sceni sa Anđelkom Govedarević. A, lepo! I stvarno onako, ženu stvarno poštojem i volim i one nešto što se tiče starogradske muzike i bit će mi čast da se pojavim sa njom na sceni. Drugi koncert je sa mojim divnim tamburašima Vaso Jovanović, umetnički rukovodilac naš Zoran Bugarski Brica i eto i taj drugi koncert ja da čekam. Da bude, a što se tiče tog trećeg koncerta, bit će sa RTS-om, pravit ćemo na Kolačevoj zadužbini. Pripreme su u toku, kao i arhivski snimci, što mi je izuzetno čast da sa 23 godine mogu da snimim tako nešto. Divno. Eto, naša Zorana iz Sombora, a sada živi već četvrtu godinu u Beogradu, malo krade zanat od Meri Menjegom, jer nije joj zameriti. A sada ćemo je čuti u Ej, kad sam sinoć pošla iz dućana, mi volimo ovu pesmu, a znam pouzdano i moji gosti, pravo vojvođansko, pa da zapevamo sa Zoranom. Thank you.
lepo, draga Zorana i Đuški. Eto, ovaj krči, što kaže narod, svoj put. I valja se tako. Ali ja moram samo Vanju da pitam, ovaj, a zna sve reči Vanja Bulića, a ja znam da je on roker. A ne, ali to je pogrešno, šta znači biti roker? Pa dobro, to ne znam, se to podrazumeva da znaš i tekstove pesama narodne muzike. Pa mislim, rock'n'roll se ne može zamisliti bez folk muzike u svim krajima gde se peva rock'n'roll. To je tačno. Pa jeste gde je pesma nastala po melodiji nekoj iz 17. 19. veka. Pa sve najlepše, pa samo uzmite Bob Dylana i ostalo. Koja je to vrsta muzike? Što? To je country muzika, ili tako? Pa, to je njihova narodna, kao što je naša. Ti ne možeš da voliš rock'n'roll danas kod nas ili da uopšte budeš u nekoj muzici ako ne znaš ili ne voliš sve vrste muzike. To je, tako je, to je tačno, sve žanove. Ali sada rock'n'roll je u stvari malo način života, da bi mogli da govorimo malo više o tome. Nije samo muzika. Ja sećam kad sam bio na TV Politika i onda je Lane Gutović pre mene imao emisiju s jednom kozom. Ono je bilo kao njih dvoje razgovaraju. I sad je seno, sad je bilo. I sad ova, ja u 11 imam, idem uživo Pisare i dođem u emisiju, tetkice ne rade do 11 i šta će, uzmem i očistim ono. I sutra na sastanku od akcije ovi se pohvali kako sam ja čistio, a Robert Nemeče koji je bio urednik ovaj zabavnog programa kaže, ljudi se dele na idiote i rokere, Bulić je roker. Zato da vam kažem, mislim, naravno svi pamtimo Vanjene emisije, Biseri, Crni biseri, to je koje godine to? 19 i po godine je išlo i 950 emisije. Od 92. Pa ne, do 2006. A znaš šta još pamtim? Od Bisera Grana na BK televiziji, to je emisija narodne muzike. Jeste, ali iz te emisije su izrasle mnoge emisije danas. Recimo, ovo za sva vremena u principu, samo što ovamo takmičenje, znaš. Kod mene bio i Žarko, ove drag gost. Ja sam se, evo, znaš Žarko, u toj emisiji niko nije mogao da dođe bez kravate. A to je bilo takmičarsko karakter? Ne, nije bilo takmičarsko, samo ovo je ubačeno takmičenje. Niko nije mogao da se sećam, došao mi se jedan veliki pevač, došao u Farmek, ne kaže, ne možeš tako, mora, to nije poštovanje prema muzici koju pevaš. Tada su morali svi da dođu u kravate, odelo kao što vaš sjajni orkestar izgleda i večeras. I ceo orkestar narodni je bio mnogi, u njih pa mi nemamo odelo, pa kaže, brate, pozajmi, prosto su bili kafancija, tamo se ovaj... Ma vidi, mislim, ovaj... Ne, ali mora, to je poštovanje prvo prema gledalcu, prvo prema muzici koju izvodiš. Pazi, ako imaš dobru, staru narodnu muziku, posebno gradsku muziku, ljudi ne znaju da gradska muzika nije nastala ovako, sedimo na zloje pa radimo. To su izuzetno učeni ljudi radili. Ma naravno, ali vidi, pošto mi u ovoj emisiji se trudimo stvarno da budemo u okvirima dobrog ukusa i da plasiramo kvalitetnu muziku, zato je ona tako i gledana, čini mi se, sve gledanija, nema takvih, malo ih ima sad na medijskom nebu. Ljudi osjećaju sebi tu muziku, znaš. Tako je, upravo, i treba je negovati. Ja ću sada samo, evo i Vanje da pustim, a i Žarko i vama poštovani gledalci, uvijek volimo da negde prelistavamo stare albume, fotografije, a ja nekako kad Žarka... Vidim, na ovim fotografijama uvek se iznenadim, pa nije ni čudo da su ga žene volele. Jel' tako, Žarko, bilo? Imali ste onako jednu lepu karijeru, ja saznajem od starijih kolega koji su tada radili, da kažem, i u novinama i na televiziji, da ste vi baš bili ozbiljna zvezda tog doba. Da, pa moram da kažem da sam ja negde 65. godine, u stvari, malo pre bila ona ploča gde ja sedim pored drveta, ta ploča je izašla 1965. godine, moja prva samostalna ploča. I stvarno sam bio izuzetno popularan kod mladih i dečaka i devojaka, uopšte kod mladih ljudi, naročito. Ali to je bio jedan period kad su me obožavali. E, pa to hoće čuti. Međutim, ja moram da kažem da sam ja posle relativno nekoliko godina, shvatio da ja neću moći da podnesem, ako moja karijera potraje, a evo potraje 50 godina, da neću moći dugo da izdržim taj pritisak obožavanja. Jer obožavati smatraju da imaju pravo na naš privatni život, na nas uopšte. I oni zvone na vrata u bilo koje doba dana i noći. Oni komentarišu i ono što ne bi trebalo se komentariše. Prosto imaju utisak da imaju pravo na vas i na vaš privatni život. A ja sam uvek pokušavao da napravim jednu distancu u tom smislu. Tako da sam ja posle nekoliko godina tog ludovanja za mnom, da tako kažem, jer je stvarno, moram da se pohvalim, ja sam se malo izmakao, ja sam uvek bio prisutan, radio sam uvek, trudio sam se da ono što radim. Tu ste rekao što kažete, ipak vam je to više prijalo da se malo, da malo budete. Jeste, da budem svoj i ja volim da kažem, nisam želeo da me obožavaju, nego da me poštuju ono što radim. Ipak je vaša prva ljubav zabavna muzika, možda je to gledalcima koji vas prate poznata informacija, možda ovo mlađima nije. Ali kasnije ste počeli da pevate i neke druge žanrove, što bi evo sad da se nadovežemo na Vanjinu priču, malo onako i starogradske i narodne, jel tako, ali prva ljubav je zabavna.
pesma. Zapravo Ljubav je zabavna bez danjega. Da. Do 80. godine sam ja pevao samo zabavnu muziku. Aha. I onda sam negde 80. godine imao jedan, i u privatnom životu, jedan zaokret. I onda sam jednu raskrsnicu životnu, dobro. I onda sam pokušao da i u svojoj karijeri, u muzici kojom sam se, za koju sam se bio opredelio, isto napravim nešto novo i da počnem sa starogradskom pesmom. Uzirom da je moj otac, to pretpostavljam, svi znaju, Dušan Danču, bio stvarno izuzetno dobar pevač starogradskih pesama. Ja sam od njega naučio kako se to peva i zavoleo starogradsku pesmu slušajući njega. Ja sam rešio da sam dovoljno zreo, sazreo u životu, da bih sad mogao konačno da pevam i tu starogradsku muziku. Sada gledamo inserca koncerta 2009. godine u pitanju i to je 40 godina rada Radeta Radivojevića, jeste, to je baš bio divan koncert. Evo malo čisto da ilustrujemo ovu našu priču i da gledamo, Žarko, vas na sceni, ja moram da vas pitam, nešto što u poslednje vreme prosto mi je negde ušlo u uho. Imate nešto novo, vi ste nešto novo komponovali, novi tekst napisali i hoću da mi izrecitujete deo, evo, ako mogu da zamolim, dobro jutro Beograde, je li tako, sad se već vrti ova pesma. O čemu se radi? To je pesma koja osvetljava na neki način, upravo ono što smo malo pre spominjali, onu drugu stranu nas, umetnika, pevača, muzičara, jeste, kad se ugasi svetlo. Taj trenutak, dobro jutro Beograde, to je onaj trenutak, mi svi znamo da kad idemo da sviramo negde, da pevamo, nije to samo Beograd, ne može to da bude samo Novi Sad, mi moramo da putujemo. Mi smo juče, recimo, negde u toku dana krenuli na put, stigli smo tamo gde nas publika naša čeka, da imamo dogovoren nastup. Mi smo uveče u toku noći odradili svoj nastup, odradili uslovno rečeno, jel? I posle toga smo seli u kola, kombi, autobus, već kako smo išli i vraćali se nazad. I onaj trenutak ujutro, kad ugledamo Beograd, mi smo tek tada završili naš posao. I to je taj trenutak kad kažemo dobro jutro Beograde, a u stvari u Beogradu nas čekaju ili u Novom Sadu ili već gde kod naše kuće, naše drage, naša porodica i mi onda nastavljamo... I normalan život. Normalan život. I nastavljate tamo gde ste stali. Jest. Ajde, pre nego što zapevamo ono što mi pa da odrecite. Ajde, pa to kažem, ajde da, to što sam vas zamolila. Pošto sam vas čula tamo u garderobi, pa mi se dopalo. Pesma se zove, pesma je snimljena u Dixieland ritmu, s obzirom da mi imamo danas tamburaše, ovde nećemo onda eksperimentisati, ali ću ja odrecitovati. Pesma se zove Dobro jutro, Beograde. Dobro jutro, Beograde. Šta si noćas lepo snio dok u tebi nisam bio? Dobro jutro, Beograde. Opet ti se zorom vraćam, dragu sam ti poverio da je čuvaš dok me nema, dok za druge pesme pevam, dobro jutro, Beograde. Kad zatraži srce mira i prestanu putovanja, sa dragom ću jedne noći u kafane tvoje poći da mi drugi pesme peva. Svirat će nam tamburaši, pevat će nam pesme stare, sve drugari, muzičari, boemi, romantičari, samo za nas ove noći. A pred zoru šetat ćemo kraj Dunava zagrljeni, dobro jutro, Beograde. Divno, divno, hvala vam puno na ovim stihovima i evo zamolit ću Žarka da nam otpeva, mislim nešto što mora da se otpeva, svakako Dunav, Dunav, tiho teče i sa ovom pesmom je Žarko pobedio na jednom putujućem festivalu podunavskih gradova, da znate, pesmom o Dunavu, izvolite. Noćas moja duša pati, noćas mene srce boli, zato čaše neka budu pune vina. Svirajte mi pesmu našu, da ispijem gorku čašu i da zaboravim na kletu ljubav svoju. Tiho teče, vratiti se ona neće, osta samo želja pusta, metna usta. I nikad, nikad neću moći da zaboravim te oči, laki korak ko u srne, ko sa crne. Thank you.
biti plačna violina, lažna uteha je s njima, sve je lažno. Samo Dunavom u zoru, otplovit ću ja ka moru, da u plave bale bacim tugu svoju. Sve ona neće, osta samo želja pusta, jedna usta. I nikad, nikad neću moći da zaboravim te oči. Laki korak, ko u srde, ko se cede. Ja sam kriv jer sav zanesen, broja bliše koje pada ka bi kiške. Osvrnu se, ar nje više ne ugleda pokraj sebe, osta samo pesma ova uspomene. A Dunav, Dunav tiho teče, vratiti se ona neće, osta samo želja pusta, medna usta. I nikad, nikad neću moći da zaboravim te oči. Laki korak, ko u srne, ko se cede. Dunav, Dunav tiho teče, vratiti se ona neće, osta samo želja pusta. Kašalj, imam rešenje. Bisolvon ima trostruko dejstvo. Razgrađuje bronhijalni sekret, prime ga razređuje, olakšava njegovo iskašljavanje i čisti pluća. Bisolvon je tu. Kašalj više nije. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo, indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Sve za ribolovce i ljubitelje prirode na jednom mestu. Fishing Show and Outdoor World. Od 16. do 19. marta na Novosadskom sajmu. Jedem zdravo, voće, povrće, vlakna, ali ne mogu da rešim problem zatvora. Zato koristim Dulcolax. Dulcolax efikasno i nežno deluje tokom noći i daje mi očekivano olakšanje sledećeg jutra. Dulcolax, olakšanje na koje računam. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, savjetujte se sa lekarom ili farmaceutom.
Gledajte emisiju Neka pesma kaže i došla je na red rubrika vaših 5 minuta. Moj email znate, natase.ilic@rtv.rs, pišite mi, kao što je to učinio naš današnji gost, Vukašin Dimitrijević. Vukašine, dobro mi došli. Bolje vas našao, hvala. Jede, reći ćemo gledalcima nešto o vama. Vukašin je odavde, iz Novoga Sada. Novi Sad. Dobro, koliko imate godina? 33 godine. Dobro, i saznajem da ste Limanac. Jeste. Pošto sam ja limansko dete, to sam znam, da istaknem dobro. Takođe, najlepši deo grada. Jeste. Inače ste po struci šta? To mi je zanimljivo. Inženjer ratarstva i povrtarstva. Jeste nekad radili u poljoprivredni fakultet? Da. Jeste neko jeste. Vreme, ali... Kafana je moja sudbina, što bi rekao naš Tomas Raković. Dobro, svirate, pevate? Sviram tamburu kontru, da. Bavim se kant autorstvom, učim pevanje kod Saše Petrovića u njegovoj školi. Dobro. I kulturno-umetničko društvo. I kulturno-umetničko društvo kod Svetozar Marković, čiji dobro. Sam član odavno već, tako da. Dobro, Vukašine, niste oženjeni? Ne. Pa čisto ako ženski deo publike pije. Naravno. A, dobro. Vukašin će nam otpevati jednu lepu i poznatu pesmu. Staru mislim da će pesmu. Naš, da, gledalci uživati staru pesmu, ali možda niste znali da je pesmu Fijakerista komponovao čovek koga smo spominjali u nekoj od prethodnih emisija, Savo Vukosavljev. Evo priča o Čika Savi. Pedagog, aranžer, etnomuzikolog, dirigent i kompozitor. Sava Vukosavljev rođen je 1914. godine u Zmajevu. Već u svojoj 9. godini učio je da svira tamburu samicu. U Somboru 1929. godine upisuje učiteljsku školu. Sombor je u to vreme uveliko negovao svoju muzičku tradiciju. Odmah se uključuje u školski hor i orkestar. Vukosavljev se razvija u vrsnog violinistu, postaje jedan od stubova školskog orkestra, kasnije član Somborske filharmonije. Službavao je kao učitelj, osnivajući horove, tamburaške i druge orkestre. Muzički se usavršava i u muzičkoj školi Isidor Bajić u Novom Sadu. Uz školovanje postaje član Novosadske filharmonije i korepetitor hora muzičke škole kao i dirigent akademskog muzičkog kora. Godine 1957. prelazi u Radio Novi Sad. Osnivanjem velikog tamburaškog orkestra 1957. godine pod rukovodstvom Save Vukosavljeva, orkestar je svojim bogatim i kvalitetnim muzičkim sadržajima afirmisao Novi Sad i Vojvodinu u zemlji i inostranstvu, kako putem radio talasa, tako i živim nastupima u koncertnim dvoranama. Svuda, gde god je to bilo moguće, pomagao je pri osnivanju orkestara i horova, radu vokalnih i instrumentalnih solista, u školi za vaspitače osnovao je prvi ženski tamburaški, pazite, orkestar, sa 50-ak učenica, što je bilo veoma neobično u to vreme. Zapisao je veliki broj narodnih melodija iz Vojvodine, kao i veliki broj aranžmana za tamburaški orkestar. Pored uspešnog kompozitorskog i svakog drugog rada vezanog za muziku i tamburu, napustio nas je 1996. nezadovoljan što nije uspeo da se izbori da tambura kao muzički instrument ovog podneblja uđe u muzičke škole i da se uči ravnopravno sa drugim muzičkim instrumentima. Tokom rukovođenja Tamburaškog orkestra Radio Novog Sada, Vukosavljev je svoje znanje o tamburi prenosio na mlađa pokoljenja, baveći se pedagoškim radom na ovom području. Za svoje zasluge dobio je i mnogobrojna priznanja i nagrade. Čika Sava, da, Sava Vukosavljev. Slušamo, dakle, Fijakerista ili IG. IG. Ja bih samo dodao već kad si ispunila IG tekst Veljko Subotić. Jeste, napisao, evo, Velja Subotić znači, sa Savom, više. Baš kod toga IG, pošto pesma nema klasičan refren, pa ga je Sava pitao, pa kako, šta ćemo sad, pa šta čuješ sad, kad on, Jagra pokloni terak, on kaže, pa ništa, on samo ga terak, viče IG, IG, on kaže, pa to ćemo staviti, tako je nasto refren. Jeste, jeste, zvanično je Fijakerista, IG, IG, onako poznatije i u narodu. Da. Dakle, Savo Vukosavljev je komponovao i napisao aranžman, a tekst Velja Subotić. Slušamo Vukašina Dimitrijevića u rubrici Vaših 5 minuta. Hvala. Izvolite. Najdivnije Fijakeristi na svetu, pokojnom Jagri u spomenu. Molim vas, nemojte, nemojte i ne psujte, molim vas, nije fer. Večeras nemojte, o, samo večeras, ne psujte, Fijake. Svaki voz ponekad, o, svaki voz ponekad, izgubi vozni red. Što ne bi Fijaker taj, stari Fijaker, kog vozi čiča se. IG, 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 IG,
ajđi, ajđe, ajđi, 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 ajđe, ajđi, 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 ajđe. Večeri u ovaj isti dan kasao zastao sa dušom se rastao moj verni konj Riđan. Kazuj mušterio puci namerio u koji želiš kraj novčanik u stranu za dušu Riđanu večeras vozim raj. Ajđi, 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 ajđe, ajđi, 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 ajđe, ajđi, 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 ajđe. Tako zvuči jedna od najlepših, nije jedina, ali jedna od najlepših vojvođanskih pesama Fija Kerista ili Ajđi, Ajđi. I seti smo se Sombora, evo Čika Savu smo spominjali, isto i Sombor. Rekoh ja da je Sombor rasadnik talenata, ali i Fija Kerista u stvarnom životu. Da, je li ima da, ovaj... Ima i dalje. Fija Kera. Da dođete i da se provozate, da vidite naš lep zeleni pa Sombor. Pa morat ćemo da je jedan od najzelenijih gradova kod nas. Ovaj, znam da je onaj jedan čuveni bio, još ono kao jedan, bio jedno vreme poslednji, onaj jedan jedan. A sad će se malo množiti. Da, jesu. Pozdrav Somborcima, dobijam mailove, ovaj, znam da nas u Somboru gledaju, tako da veliki pozdrav ovaj Somboru. E, a sada spektakl. A mogu još nešto o Somboru? Ajde, kratko. Može, izvoli. Josip Schlesinger je inače čovjek koji je zapisao toliko, znaju to tamburaši, ali pesama, dakle, i narodnih, on je Somborac inače. I on je postavio prvu muziku u prvim predstavama koje su bile u Beogradu od 1841. pa nadalje. Eto. Na poziv kneza Mihajla. Prema vidiš, tome, opet vrlo... Sombor se provao. Pa da, eto, ja Somborac, sam sad saznala. Da. Eto, vidiš kako to Vanja. Pa Vanja, ti pa je enciklopedija živa. Ne, pa bilo prošle godine je bilo 175 godina prve predstave ovaj, u Beogradu, pa sam ja radio scenariju za, u teatru, za pozorište na Terazijama. Tu je prikazano. Ali nisi džaba vitez. Ajde, ja sam vitez od Portugizera. Aha, znam ja to. A ove godine sam, prošle godine sam predao ovaj viteštvo narednom vitezu. I nešto je posebna čast, jer su zaista izuzetni ljudi, pisci, bio i švajcarski ambasador i td. A, pa svaka sam Mačko podrum, mora se kaže, to je Gosan Sava Jović, on to vodi vrlo uspešno. Da, da vodi brigo o tome. Pa naravno. A sada ovaj, ćemo da vam pustimo insert iz jednog filma. U stvari je to bio TV film, TV film tako da. Vanja ti mi ispravi. 1965. godina prošlog veka, vidjet ćete kako je Vanja izgledao. Da, inače je zanimljivo da nije režirao, nego je scenarij je napisao Želimir Žilnik. To bi bilo zanimljivo. Da, a režirao je Slobodan Novaković, čuveni dramaturg. Kratko, ali slatko, samo da vidite ovo, Vanja iz mlađih dana. Da li ću se pre... Ovo sam ja. Going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair.
you come to San Francisco, you're gonna meet some gentle people there. Mora da objasniš šta je. Ovo je meni super. Mora da objasniš šta je. Peva moma koji je bio dugo... Ovo ne pevaš, ti si pitala, ovo ti je, ne, on svira iza gitarom, ne sve ste ga prepoznali. Ne, orkestra se zvala Sidra i ovaj, mi smo dve godine bili predstavnici Beograda, inače na ovaj, susretima mladih, to znaš, Žarko Danče, bili su, mi smo te godine bili u Daruvaru, naredne godine u Prištini. To je bio gong klub pri kome su postojala mladi muzični, recimo bile Nada Simić, Tamara Pavlović i tako i su radili to. Ovo, inače smo poslužili samo kao naš dvojica kao pratnja ovom momku koji se zove, umre, Zoran Milovanović, Sulja, bio nekad u Indeksovom radio pozorištu. A ovo je šta? Samo nam evo kaže da ja, gledamo sam ja iz paviljona 7 na Novom Beogradu. To kad si bio mali, jel da? Ali nisam evo sredine, ja sam 10. A ti si ovaj 10, dobro. A ovo si već kad si porasta, ovo sam namjerno napravila, vidi. Da. Ovo je kad sam bio mali, a ovdje si već sid. Ovo, dobro, evo gledamo neke... Ovo čujem, Miša Trnava slike. Da. A evo gledamo neke fotografije, ovo iz Bisera, jeste. To je jedno od ovaj, stvarno omiljenih emisija tog vremena, već smo ne spominjali. Ovo je ja s delom knjiga. Knjige, delom knjiga. Ajmo u prvoj knjizi. Prva knjiga koju si napisao, 94. godina i kako sam gajio blizance. To je ono iz roditelja svoga ugla. Prvo da kada koncert posveća bio Tomi Zdravković, vrlo bitna je bila slika. Dobro. To je, muzičari su, dakle, pevalo je 35 ljudi koji su voleli Tomu nekada. Ovaj, prva knjiga je bila Kako se gaju blizance. Aha. A ti su dve roditeljske, ono i Drugo stanje. Da, imam i Drugo stanje i serija koja će sad biti ponovi film i oni su bili zarobljeni ovaj, u... Volim sebe da gledam. Ne, ne, ali ne, možete se koncentrišati. U kući ove powerhouse, znaš. I sad, pošto BK, kad je ukinuta, da su njene ove sestre firme prestale sa radom, ovo moja supruga Slađana, ovo sve moji blizanci. Je li istina da ti je supruga Slađana, je već kad sad novi, najstraži kritičar? Ono, nije, ona voli da čita ono kad ja pišem o pevaču, ovo su moji blizanci, stari sin. Ne, da, ovo su desa, dobro. Ona voli da čita te tekstove iz novina koje su posvećeni Breni i drugima i tako. Da, mada pročita sve moje knjige i ako zatvori knjigu pre nego što je završila, znam da ne bi smio da pitam ništa. Ne, ona je u stvari gazda u kući, to mora da priznaš. Znaš kako je živjeti sa 4 muškarca? Nije jadna, pa nije lako. Ali će ona zato biti srećna žena, ali će imati 3 snaje. Pa ili imate li snaje? Nema. Zavisi tu srećnu ženu sa 3 snaje. Dobro, znači nema ni unuka, ni snaje još uvek. Mada moram da kažem gledalcima, možete i na internetu vidjeti što ima zgodne sinove. Jeste. Či momak do momka, stvarno su momčine, vrlo su onako lepa deca. Pa na majku. Na majku, jel da? A čime se bave? One si sportom? Ovi su dvojica su odbojkaši, blizanci, jedan je selektor pionirske reprezentacije i selektor univerzitetske Beograda, žena, drugi je muškarac. Inače, igrali su sve, su prošle ligi, jedan je igrao u inostranstvu 4 godine, a stari Dušan se bavi ovaj televizijom. On je počeo s Ivanom Ivanovićem kao scenarista, sad ima firmu, imaju u Sloveniji firmu i u Beogradu, kako se zove, pa ne znam kako se zove. U svakom slučaju su ono uspešni svojim poslovima i furaju svoj život. A da, i rade sad i za našu televiziju, rade za Hrvate, Zagrebčane, Slovake i tako. Viješ kako, to sa Vanjom, pa nema što, ste me na temu kad ima toliko toga da se kaže. Ajde se vratimo na knjige, samo na knjige, evo sekundica. Simeonov pečat, pročitala, uživala. Mada sam sve Vanjine knjige čitala, od prve do ove posljednje. Jovanovo zaveštanje, Dosije Bogorodica, Tesna pošiljka, Viza za nebo, to je nešto što je... Najnovije, da. Tesna pošiljka je prošle godine bila treća, počitala se u bibliotekama, izveštaj. Htete da kažem, evo sad si me preduhitrio. Ali inače, svaki godine može se proveri, moje su dve ili tri knjige uvijek među prvih 25 počitala su. Pa divno. U biblioteka. Mada, ovi ne vole baš da se hvale čitanim knjigama, kažu kao da ne poštuju ove ljude koji ih čitaju. Vole samo nagrađene, ali dobro. Pošto si toliko toga radi u životu i vidi, prosto je nemoguće se ispričati u kratkoj minutaži, ako je duže, pa upravo. Da, kaže Vanja, ja ću ga citirati za pred kraj, sve što sam radio je novinarstvo. Koje je, kada je reč o knjigama, iskoračilo ka literaturi? Eto, prosto si negde napravio jedan opus o televizije, o pisanju za novine. Pa jeste, da. Pa ti da bi pisao moraš da budeš pismen, da si znatiželjan. Da bi bio na radiju, samo moraš da imaš još glas plus to, a na televiziji sve to troje. Eto vidite, kratko i jasno, tu nema šta više se kaže, šalim se naravno. Ne, dobro. Za sad do sljedećeg bloka. Ja ću zamoriti Žarka Dančua, a kad tebe ljubit ne smem. Izvolite, mikrofon je vaš. Thank you.
tebe ljubit ne smem, drugu ljubit neću ja. Pa da krasom i divotom kod danice sveta sja. Ti jedina moja jesi, ti mi tuge vedriš noć, punog oka pogled istiš, volnoj duši daješ moć. I ti me izneveri, nevera me tvoja tre. Gladno krvno ti sad gledaš, gde mi moja mladost pre. A s golubom se golub pari, slavu ima druga svoj. A ja jedan bez ljubavi, za života verem svoj. Zašto si me očarala, posred srca ranila? Zašto si mi mrežu plela, kad me nisi volila? Ti jedina moja jesi, ti mi tuge vedriš noć. Mudnog oka pogled bistriš, volnoj duši daješ moć. S golubom se golub pari i slavoj ima druga svog, a ja jadan bez ljubavi za života berem svog. Divno, hvala lepo. Evo za pred kraj, Žarko Danču, i ono što saznajem od Žarka, nešto potpuno novo, kao što smo lepo recitovali danas svi iza nas, a mi uživali, dobro jutro Beograde, da je Beti Đorđević snimila, skoro je bila i kod mene u emisiji, ekskluzivno pevala sa našim Tamburaškim orkestrom, je snimila i vašu kompoziciju, je li da? Da, pa s obzirom da ja sad komponujem, naravno, pojavit će se još, nadam se, još poneka pesma u interpretaciji nekog poznatog pevača. Uh-huh. Beti, ja smo imali jedan koncert i slučajno smo načeli temu, ona mi se poželila, u stvari, kaže, znaš, Žarko, na jedan put su počeli opet da me traže, uh-huh, da me zovu, ali me svi pitaju... Posle ovog programa, da. Da, posle onog lepog nastupa na televiziji. I kaže, svi me pitaju, jel imaš nešto novo, si snimila nešto novo, a ja ne imam novu pesmu. Kaže, Žarko, a ja imam. Upravo tako, ja kažem. Ja imam više pesama, dođi kod mene da poslušaš i izabereš, i tako je bilo. I nedavno je snimila pesmu i moram da kažem da reakcije su odlične, pesma se zove Nisam znala. To ćemo da čujemo i tek da uživamo. Hvala vam, Žarko, što ste bili gost danas moj i Radio Televizije Vojvodine. Zorana, pozdravi nam Sombor. Hoće, hvala. I mi ćemo sedeti na tvojim koncertima, tako je, koje si najavila. I evo, Vanja, ja moram da ti kažem da je Vojvodina prosto oduševljena komedijom. Pa da, bili smo već u dva mjeseca u Zrenjaninu. Zrenjanin, da. U Seču za 8. marta, to je... Rijeliti obračun, da. Ali, znaš zašto su udušeni? Zašto? Daninu Jeftić, prvo muški deo. A to je... A ona je onako u negležaju, znaš kako se pomera po sceni. A pomera publika! Levo i desno. I ovaj Ivan Bekjarevi i ovaj Igora Kočić. Stvarno predstav dobro, sad idemo 19. u Zagreb na dan, to je Gumbekovi danas iz ove... Ovaj festival, to je posvećeni su komedijama. Pa a ovu pesmu bi mogla da bude ovaj na Gej Paradi, znaš. Aha, ova sad što je otpevao, Žarko? Da, s golubom sve golub pari, slavu ima druga svog. Vidiš ti to. Jesi razmišljala nekad o tome? Pa nisam, ali razmislit ću, pa ćemo u sljedećoj emisiji da elaboriramo. Ne, se ne pominje, sad sam i ja svakio. Da. Jel vi? Nije. Vidi kako zaneseno pevaš, nisi razmišljala. Nije da. Šali se, naravno. Nije daleko ti si. Mi ćemo morati posebnu emisiju na ovu temu, da vam kažem. Ne, zato to treba. Ne, ali tek da zagolica maštu gledalcima, Vanja ima i jednu super teoriju o pesmi Moji golube. Ali nemoj to da, to ćemo u sljedećoj nekoj misli koju budemo specijalno pravili. Hvala Vanja što si bio moj gost.
Svašta nešto nismo rekli. Svašta nešto nismo rekli, ali imam divne goste danas i stvarno je puno materijala i za priču. Hvala velikom tamburaškom orkestru naše kuće, hvala ekipi na realizaciji današnje emisije. Ja sam Nataša Ilić-Ivanović, ostanite uz program RTV-a, mi se vidimo u premijernom terminu za 7 dana. Do tada razgledajte u repriznim na satelitu, na internetu, YouTube-u. I za kraj, Zorana će nam zapevati divnu romansu za Kim. Izvoli Zorana, prijatno svako dobro. Idi, idi, ne treba reći da u meni pustoš ostala je sad, jer ja sam tebi svoje srce dala, a meni ti si samo bol. Da kraj već jedno.